Ćao ljudi, ja sam Sanja, dobrodošli na moj YouTube kanal i dobrodošli u moj novi video koji je vezan za moju najdražu temu, a to su moje radionice Postoji način, čega se to plašimo, a kako da se odbranimo anksioznosti, napadi, panike. Dakle, posle ovog vanrednog stanja dolazimo i vraćamo se u redovan rad. Dakle, radionice se održavaju sada regularno u prostorijama u centru Beograda. Adresu ćete dobiti kada se prijavite tačno. Ukoliko želite da vidite prostorije, možete u nekim mojim vlogovima ili na Instagramu. Prijave šaljite na postojinacin@gmail.com i na taj način počinjemo našu komunikaciju i sve detalje ćete dobiti u mailu. Kada je u pitanju cena radionice, to je nešto što smatram da je zaista simbolično, jer potrebno je da se i plati taj prostor, da se plate svi materijali i sve ono što naravno ulažem u samu radionicu, tako da cena koju sam formirala mislim da je zaista onako simbolična u odnosu na to kako ta radionica izgleda i kako se prosto trudim da to izgleda. Ono što mislim da može da bude problem kada ste vi u pitanju jeste da znam da mnogi ljudi nekako su sramežljivi i povučeni i da jednostavno im nije prijatno da rade u grupi. Međutim, zaista želim da vas razuverim jer većina ljudi sa kojima sam radila i sa kojima sam radila radionice, kako online, tako i uživo, su zaista otvoreni ljudi koji su puni duha, pozitivni, bez obzira na taj svoj problem koji nose. Prosto znam po sebi jer sam i ja takva. Tako da je zaista milina da se svi nekako zajedno okupimo i da podelimo sve te naše probleme i da pokušamo da nađemo rešenje. Koncept i ideja samih radionica nije terapijska, dakle u pitanju su edukativne radionice gde vam ja prenosim informacije iz stručne literature. Šta je to anksiozni poremećaj, zbog čega dolazi do anksioznog poremećaja, šta moramo da uradimo pre nego što krenemo u put oporavka i kako sam put oporavka izgleda. I kroz sve te faze ću provlačiti naravno moje iskustvo i moje primere. Ukoliko vam nije do razgovora, ne morate ništa da kažete. Ukoliko jeste, uvek je dobrodošlo da podelite sa nama vaše iskustvo i ono što sam svedok jeste da je uvek energija bila fenomenalna, da se svi izgalimo na kraju i da zaista to negde pomaže i da je to negde inicijalni korak ka vašem potpunom oporavku. Mislim, svrha svega ovoga jeste zaista da nekako osnujemo tu malu zajednicu i da podignemo svest o anksioznom poremećaju i napadima panike koji su neminovno danas jedan od najvećih, kako bih rekla, problema, pa tako da kažem, u savremenom svetu. Tako da mislim da sam vam sve rekla. Ukoliko niste iz Beograda, želite da se prijavite, postoji mogućnost da se organizuje i online, tako da možete pratiti putem online neke platforme, vidjet ćemo to kako ćemo organizovati, tako da i za to smo sredili stvar. Tako da, eto, ljudi, prijavite se, ja vas čekam. Sve detaljne instrukcije o prosto konkretnoj adresi. Ja prosto ne želim ovde zbog bezbednosti da govorim adresu. Dakle, dobit ćete adresu, dobit ćete tačno vreme, koja je cena i dalje instrukcije. Ja ću vam se javljati i dan, dva pre radionice, čisto da vas podsjetim kada su radionice. Dešava se radionica, nakon toga smo i dalje u kontaktu, šalju vam neke određene materijale i tako dalje. I mislim i dan danas sam u kontaktu sa mnogim ljudima koji su bili na ovim radionicama. Eto ljudi, ovo je jedan kratka najava, dakle 13. i 14. jun u 11 sati, čekam vaše prijave, čujemo se i vidimo se za otprilike nedelju dana. Puno vas ljubim, pozdravljam i vidimo se uskoro. Ćao!